Samo omladinski stadion stecište mladih, znate kakav je bio do pre 7-8 godina. Ovde smo nalazili igle, prazne flaše, park pored gimnazije isto celina. Verujte mi, sada u popodnevnim časovima uveče tu bude i preko 1000 dece. Preko 1000 dece u letnjem i proćnom periodu, a sada u zimskom periodu, na našu sreću ponovo smo nabavili klizalište. Znači, sve u svemu, omladinski stadion za sve pirotske sportiste ima posebnu važnost, jer je tu nastao pirotski sport. I verujte mi da taj duh onih starih sportista koji su gradili omladinski stadion svojim rukama se prenosi danas i na mlade, tako da su od rekreativaca, od male dece, do profesionalaca, tu su atletski, karate klub i svi ostali klubi, u punom kapacitetu koriste omladinski stadion. Mi smo trenutno u fazi kada su gotovi znači, projekti građevinski i sada se prevode. Ono što sportski centar radi, to je izrada atletskog stadiona. To će biti po meni ono što je predsednik pričao na školskoj olimpijadi 2020. godine. To je projekat koji nedostaje. Nije to samo atletska staza koja će biti najmodernija. Znači, radili su pirotski arhitekte, konsultovali smo Atletski savez Srbije, verujte mi da je projekat prelep. Znači, podrazumeva i atletsku stazu i atletska borilišta. Znači, doskočište za skoku, vis, skoku, dalj, troskok. Tako da će gradski stadion, kažem, biti spreman za te prve naše ne male olimpijske školske. Ja sam upoređivao podatke ostalih zatvorenih bazena, to su gradovi mnogo veći od Pirota, to su Kragujevac, Niš. Verujte mi da imamo mnogo više posetilaca, možda sada to i prvi mesec i drugi mesec, ali ono što smo mi uradili, onu strategiju da dolaze škola besplatno u okviru nastave fizičkog vaspitanja, da imamo vaterpolo i plivački klub koji imaju preko 200 članova, u otvaranju je klub za sinhrono plivanje, dolaze ronioci. U pravom smislu, jako mi prodamo 200-300 karata prosečno dnevno, preko 500-600 imamo posetila za dnevnom zemlju, tako smo prezvanili. Od 6 ujutru, verujte mi, kada otvorimo zatvoreni bazen, već je gužva na zemlju.